Ne, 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 a ja želim kako se napravim Zolandera žrtvom. A i ovo da ti kažem, i ovo sam Zolanderu rekla da će da bude i drago mi je... Zola, molim te, ne prekidaj sad. Vidiš kako se vraća. Da vidim se, volite. Vraćam se, volite. A zaljubila se, si li ti ovo sad? Vidiš kako se vraća. Šta je, Irma? Ne smije, tako zaljubljena žena reaguje. Da, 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 jeste zaljubljena žena. Onda ova sinoć uzma neke limenke, gađa mene na žuc. Ne, ono, nisam te smatram tako devojkom. Znaš šta mi je najjače od svega? Najjače mi je od svega. Što se ova rasplakala, navodno, što smo mi imali taj zadatak, a skoči Janjuš u zagrljaj kad je bio zadatak, ovako dođe. Vidiš ti da je ipak ljubav... Kako može od tolke bol da zagrli nekog? Zola. Pa ja kad mene kad boli nešto, ja ne mogu sebe zagrliti, ne znam nijak gdje. Samo da ti kažem nešto. Da nekom skočim u nešto. Ja sam nešto sada shvatio. Do ovog trenutka sam mislio da je ono šala, sinoć između tebe i Janjuša, ali sada kad si rekao, Nevena se zatrčava, zamisli, obgrli Janjuša celog. Ošte nije rekao na način kao kroz zajebanciju. Od sad se vidi Zoki da si ipak ljubav. Ali dobro, možda je to ispovrijeđeno. Ne, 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 to je ono što... Da iskali bijes na Janjuša. Što stoji u tebi, ima duboko, daleko, tamo... Šta, izvini, mi dok smo pričali tad, to dok smo kao pričali to, ono mi nije ništa baš nešto sad baš rekao loše. Ne upotrebaš da se smeješ, rekao sad kao bila se vezala za mene. Ovi preinteligentni, za ono što se mene za stolom. Zamisli ti, ona posle svega plače što se desio taj zadatak, ona uzela lovu, ali što uzela lovu, uzela i pljuge. Zamisli ovo. Ako kad sinu, završi ovaj bilo kom da će još da i ko sine, onda je prava devojka. Ja žao samo što Zola u tom trenutku, ja vidim, izvini šta što je Zola u tom trenutku rekao da sam ja kao hteo, ona bi bila, ja ne verujem da ne, bi ona. Da, bila bih je, Bože, svašta, ja njuš tebe neko da odi. Nevena, samo da ti kažem, sedi se kad smo sedeli. Da se još nije rodila, Nevena. Da se nije rodila, ja sam polesala. Sedeli smo jednom prilikom za stolom. I Nevena ovako, pričali smo neke nebitne teme. Pogledala je ka Janjušu, nešto sam se ja tada raspravljao sa tobom. Tad smo bili u nekoj raspravi, znaš ono kad se ja nervirao za stolom i samo je pogledala ovako i meni je rekla nemoj, dobar je Janjuš. Ali znaš kako je pogledala ovako? Da, zaljubljena, zaljubljena sam pogledala. Ne, ali čekaj. Ne, ja ne mogu da se odlučim između njih dvojice, ne mogu da se... Nemoj da napadaš Janjuša, dobar je Janjuš. I onda mene ne gleda. Nije me delovalo kao drugarska. Ja kad bih mogla da pričam sama, da me niko ne upada, je bila jako zahvalna. Dođete zagrlim jednom, prije svega, idi. Dobar svim gledaocima. To sad pred Zolom kao ide. Ne pred, ja ovog čovjeka ne poznajem. Hoću da kažem ovako. Mimo ovih ljudi, ja ću rado odgovoriti na ovu temu. Znači, pre svega ovako. Sinoć ja meni kad je prišao, ja i tekako nisam budala, i tekako vidim što se ovdje radi. Da imam emociju prema njemu, imam, prema Zoli. Svakako, da, da. Svakako da imam emociju prema njemu, imam. Ne bi tako reagovala da nemam. Prva stvar. Janjuš, naravno da jesam, može da potvrdi. Kako si ti mogla da pretpostaviš uopšte da je fora kada je svima nama delo svoje zagrljaje? Jako iskreno. Čudi, me nije zaplakala prije toga, ako već znala da je fora. Ne, zagrljaje, evo meni koji sam gledao sa zagrljaje. A čekaj, što je tebi to rekao bitno? Hoću da dokažem da spoliranti je boj. Što ćeš da dokažem? Evo dokazao si. Jesi završio? Pa dokazujem iz dana. Ja te molim da me ne prekine. Jel sam u pravu? Tačno, slažem se. Kada je Janjuš prišao, ja sam znala se sprda, ja sam njemu rekla, rekao, ajde, ne zezaj se, 8. marti je nabavljeno 200 dinara, podelimo pivo, pošto su na mali budžeti. To je bilo naša komunikacija. Naravno, da sam ga zagrlila i da sam prihvatila tu njihovu igru, pogotovo kad je bila ta tuča i ostale stvari, ja sam otišla u pušionu, da se ne smrzavam napolje, nisam mogla da gledam taj niskobudžetni reality koji igraju. Zapala cigare, vratila se i Đole kaže, ja vidi zašto se desilo. Nisam ja znala, su oni dobili zadatak od drveta da će biti nagrađeni za to, ali da je on prišao i da je ovaj posle toga kao napravio ljubavnu rosijanu i takako ja budala nisam. Čeka, a hoćeš Đole nešto ti kažem, zašto je uzela u stvari novac i cigare? Novac je uzeo Đole. Iz inata. Ne, novac je uzeo Đole kao prva stvar. Da mu naplatiš za sve ono što je bio loško na tebi. Kapiram te, ja u potpunosti. Dao je novac Miki u koji Miki je vratio taj novac u šank, nije htio da prihvati to. Sebi je uzeo, učestvovao je devojke na žurkama pivom, dao je, čini mi se, neki dinar, ne znam koliko je dao, caru Dejanu i ne znam kome još, tako da je Đole to podijelio. Ja sam uzela 1000 dinara, treba mi.
ovaj, i uzela sam kutiju cigara. Da. Zašto ne bih uzela? Kad su posprdali na moj račun, zašto ne bih... Da namesti u izolaciju, da gledam... Pa, da, inače ja sam toliko labilna, pa ću ja otići u izolaciju. Ne sa Zolom, sa tobom i sa Zolom. Ma nisam ja bio... Pa ja, evo ja ti kažem, ja bi otišli sa tobom i sa Zolom. Dobro ste vi mene pročitali da sam ja poligantna sve to. Znaš ti da postoji ono i u ovoj ironiji mogu da vidim i u tom glasu da si na neki način, koliko god ti pričala kao to kroz neku šalu i kroz neku ironiju, opet ne možeš da osporiš to da, Zola, izvini, ali da ti se na neki način... Sad se ne zezam, sad sam ozbiljan. I sviđa Janjuš. To je bilo ranije. Ne svi, pričam za Janjuša. Da li se ti preko Janjuša inatiš Zoli? Ja sam ja prišla Janjušu ili Janjuš prišao sam... Ne znam, meni je delovalo. Pa evo ja ti kažem kako jeste. I posle će reći ljudi da Šar ima kliker. To je... A ovo sad je sprnjenje na tvoje račun. Ne, a što se zajeba Zola? Ja je sad pitam ovdje. Samo hoću da kažem nešto. Ako mogu da kažem. Zezanje, sad sam ozbiljna. Izvini. Shvatila sam ko je ova osoba, ko je ovaj čovjek. Nemam potrebu se ljutim na Janjuša, na Mikija, na Irmu. Mene nisu niko ništa u životu. Ja sam nešto imala sa njim ovdje. Plakala sam iz kog razloga, iz razloga što sam sad, a sinoć stvarno shvatila da se on sve vreme stvira. Ja sam verovala u to, jer rekao da ima neku emociju, da ima neku emociju prema meni, da nije ravnodušna, ja sam verovala u to. Čekaj, ali sa sinoć sam moram Janjuša da pitam samo nešto. Da li samo dolazimo do zaključka od mene? Da, tako je bilo, a ja se s njom i sem se Jarek svađala, jer sam je napušao. Ne interese me, skloni od mene! Ma ti si bao, jedan lažo, ti si glupa, znaš. Ono što sam ja tebi bila ovdje, niko nikad nikako mi nije bio. Zna ona, to mi nemate pojma. Poliranskinja jedna. Ja baš mislim da je to bilo zbog mene. Vidi se njihova netrpeljivost međusobna od kad sam ja stupila. Mene Janjuš nikad nije uvredio, mi smo se družili 3 mjeseca. Nikad, to je istina. Sa Zolom. On je mene počeo da vrijeđa, ugovara. Janjuš! Da! Da mi se ne obraća, da okreće glavu od mene i tako dalje i tako dalje. Ja smatram da je to sve bilo zbog mene. Hoćeš da dalje ti možeš vrijeđa u nekim situacijama. Samo još završno reći. Ja te neću. Imam fobiju na ženske ruke. Duša. Nemoj da bežiš od istine. Ne bežim od istine, samo želim da dam zaključak. Inak to što radiš sa Janjušem nisi mi dala odgovor. Ništa ja ne radim, Janjuš je meni prišao, što znači da mu si te kako sviđa. Čekaj, ne, na tebe Janjuš prišao, ti si obe ručke njega prihvatio. Janjuš, ne, na prva ljubav. Obe ručke. Pa dalje, meni drago. Ja ovdje sam slučna devojka, nemam nikoga. Grudi uz grudi, prsao prsao. Da se zagrlimo jednom. Kita o kitu. A sad kad ti sam da izađem ja. Da. Nemoš s kim sa mnom, mislim da teraš. Ali kaže ti, ovo je klasično teranje Inata Zola. Ovo je Inat, pa ovo je čovjek meni nikad nije bio momak. Mi smo bili kombinacije, zar ne? Zašto se onda ti uopšte nervirao što si smatrao sve to seks kombinacija? Što tebi uopšte treba da opterećuje da li će on biti sa jednom skinom? Ja to nikad izjavio nisam. Imaš emocije, ali ti čovek nikad nije izjavio, nikad se nije izjasnio da želi da uđe u vezu sa tobom. Da sam bila kres kombinacije, da. Verovala sam u njegovu sprdju da ima neke emocije prema meni. Ja sam u to verovala i on nisam slušala nikoga, okretala sam glavu od svih i bilo pozorom. On te možda malo lagao da bi dobio. Šta da bi dobio? Slobodno reci. A reći vagine, nema veze, ali nije tako. Tako da, ja sam okretala glavu od svih koji su mi prijeli. Moralitet i vaginalitet. I najbolje namere, Đole, ja makar bi ti ispoštio je kova seljačina. Sad si i seljačina, Zola, okej. Da, seljačina, ortodoksa. Mora me vrijeđa svaki dan. Sinoć mi je vrijeđala, non stopa gađala me limenkom, ali nema veze. Ali ti vidiš da ti mene preklapaš. Uradio si u emisiji, osvesti se. Ja mislim šta da ja mislim ne trebam. Alo, Derveta, u emisiji smo, radio emisija. Alo, ja čekam što sam preklapao. To mogu da slušam, da, o nečem. Nema preklapaja više. I samo da kažem, napuštam emisiju, moram da idem, moram. Samo da kažem, malo pre sam stvarno odreagovao burno. Ja bih voleo da Irma dođe, Irma je pozvana na moj rođendan u subotu, da dočekuje goste. Janjuš, ja bih napravio da ti čestitam rođendan. I da čita čestitam. Ja mislim da ćeš imati onda previše gostiju. Janjuš, ja bih napravio da ti čestitam rođendan. Što kažu? Ti si pozvan su. A kako se uvuku u dupence, reci samo da bi ga zvao na rođendan. Ne, pozvani su, svi su pozvani. Naravno, svi pozvani, tako da... Eto, neću puno ovaj... Ja ne bih da vam nešto kvarim. Ali jedan zagrljaj može, evo, pred gledalcima. Ajde, drugarski, pa šta? Ajde, kao neka. Nećemo mi da protumačimo na način. Ja te najiskrenije volim. Šta ću s ovim džubretom? Ja njega ne vidim, ja samo želim. Viš da je zaljubljen u Irmu. Da dam završnu reč ako mogu, ako mi dozvolite. Može, naravno. Šakaš poznat, voli Nevenu, ne mogu da veram. Uve, sinoć pukla sujeta.
Ne, zbog mene je bolan. Nego njoj je bilo krivo što je ona izvalila da je ovo u stvari zadatak. Da je Janjuš nastavio s njom. Ja vam govorim šta bi tu bilo. Ona je skontala da je to bio zadatak. Ne, ne bi ništa bilo. Šta to tebe remeti? Šta imaš ti sa mnom? Ti i ja smo drugari, ti si izjavio da ne želiš više da se družiš sa mnom. Naravno da ne želim. Šta to tebe remeti? Naravno da ne želim. Ono dečko! Neću šta te remeti. Naravno da me ništa ne remeti. Šta je problem? Problem je što sam iskoristila ili šta je problem? Jel to rekla? Šta je problem? Sad ti šta je problem? Hoću da kažem, najozbiljnije sada, samo da se učuti ovo stvorenje. Što se mene lično tiče, ja zaista imam emocije prema njemu, ali ja itekako nisam budala i neću dozvoliti sebi više nikakvu komunikaciju sa njim. Ja ne verujem ovo. Iz razloga odok, što... Ne mogu da slušam ovo. Dobrođence, hvala ti što si došao da... Ma idi ko te zvao više. Kao idi ko te zvao, a gledaj ga gledaj od strane Irme. Odmerala ga od patika do obrve. Pa normalno. Da idem ja. Ako je ovo toliko sprdjala, sprdjali ste se dovoljno na moj račun. Ja mislim da je ovo ozbiljna emisija da mogu da kažem stvarno nešto što mislim. Nema nas stvarno ozbiljno pričam. A dobro, šta je realno za ovo što je ona da kaže sad? Šta je uče da igra? Džoki svaka čast. I to kad kaže tvoj prijatelj. Kad kaže tvoj prijatelj. Ne bi bilo drago. Ti si došao da izgleda. Ne treba se opušteno. Ja nisam rekao ovo kao provokaciju. Ne, pa zna. Ona je od početka. A nisam u tom pazonu. Ona od početka ima neku iskrenu. Posebnu energiju. Posebnu energiju od samog početka. I to se poštoje, Zola. A ti nisi trebao takav prema nje da ispadaš. To jeste. Da, pravo. Drago mi je, Džola, što si došao sad malo da kažeš. Zato što vidi, vi ste kres varijanta. Ovo da je bio ozbiljan odnos. Ne. Što se smeješ? Jeste na neki ovo da je bio ozbiljan odnos, ovo bi uspelo. Ni na drogama, ni u belim sobama. Klasično nepoštovanje, razumeš? Nije nepoštovanje, nego u prijatelju. Nacionalna sprdnja, razumeš? Maš, mene još nešto da pitaš. Zolo, samo da kažem. Zolo. Fertik sve između nas, konverzacijone. Jeste, je li imaš još nešto da dobiš? Ništa, brate, pozdrav za mog brata Marka Arnautovića. Brate, očekujem neke dresove XXL i neke trenerke za Zolo. Nadam se da zabijaš u seriji ja. Zolo, i da kažem. Kao Erik Cantona, ljubiš me, brat. Zolo, možeš da setiš. Kao taj prijatelj i taman da prokomentarišemo još jednu situaciju. Ostala mu jakna. Eto, kratko. On nesi kod Irme, upravda mu brazi. Nevena, ako možeš što kažeš, ono završeno reči, samo nešto Đoleta da pitam. Da, hoću s onom da ozbiljem ovo. Razumeš, pospredali su se sinoć. Nisam ja plakala zato što ja glumim neku žrtvu kako ovdje ljudi to predstavljaju, jer nisam ja išla da tražim zadatak da njih ponizim nego oni mene. Znači, ne mogu ja da glumim nešto što vi ne radite meni. Vi to radite meni, a ja pritom ne glumim žrtvu. Plakala jesam iz razloga što ja zaista prema njima imam emociju. Ja to ne krijem. Ja sam sinoć znala da se oni ispredaju sve to, ali kad sam čula da je došla i do tog... Samo da kažem, više makar ti učuti! Đolena, jebaćeš ti pored ovih pomaka ćeš ti. Da je to došlo do toga da se to produbljuje, da se pominje izolacija, da to toliko... Ja sam sinoć konačno shvatila da on, da njega ne da boli uvo za mene, nego da je to toliko... Da toliko sam se osjetila poniženo. Ja sam zbog sebe plakala, ne zbog njega. Jer ako znaš da neko ima emocije prema tebi, ti nemaš prema njemu. Nemoj da mi pričaš da imaš emocije, da nisi ravnodušan, da me zoveš da dođem kod tebe, da ovo, da ono. Nemoj to da radiš. Reci jednostavno, ne želim ništa sa tobom. O, Lesi se vraća kuće. Treba da znaš da ja nemam nikakvu emociju prema tebi i da znaš da je to sve tako. Ti ako imaš prema meni, okej, ali da znaš da ja prema tebi nemam. A ne da mi pričaš da imaš, da nisi ravnodušan, da ovo, da ono. Samo mi reci još nešto. Znači, između vas od dana, današnjeg, ravna linija. Što se mene lično tiče, ja ću ovdje... Ili ćeš se i dalje boriti za vašu ljubav? Ne, naravno da ne, jer ne želim niko da se igra sa mnom. Mislim da to nisam zaslužila, da sam bila i tekako iskrena prema njemu i dobra. A iskreno ti kažem, meni se on zgadio strašno. I od sada ovdje ću se posvetiti sebi, svojim prijateljima. Ima ih malo, ali su pravi ljudi. I možda modnu reviju ako budem bila tu da održim i tako to. Uopšte neću više da dozvolim sebi da upadam u ovakve situacije, da me neko ponižava. Ničim izazvan, da budem nekome takva sprnja da ja nemam reći. I da duguješ izvinjenja, iskreno. I da Irma duguješ izvinjenja. Ajde Irma, pošto ne mogu da se derem, šta ne mogu da se derem biti u tome, treba mi grlo. Nisam spala. Mogu se da ti kažem. Zašto si me nazvala kurvom? Zašto si me nazvala kurvom? Želim da pozdravim moje roditelje, moje prijatelje, kumove i sa muškarcem seks.
I još doda za njim, grlacka ga, dolazi u izolaciju i tako dalje. Ja. I onda dođeš ove plaće. Mislim da će ova emisija do 8. Ja smatram da ti je ova emisija trebala da bude u petak Radio Sprdnja, a ne da bude... Nju nije ništa zabolelo. Meni je na zidiću. Hvala ti što si me pozvao. Meni je na zidiću jer sam ja zvala da ispuši sa mnom cigaru. Rekla mi je prvo, slušaj me, u pušioni mi je rekla, oni mene sprdaju, nekako da sprdaju mene i tebe. Da, ja sam joj to rekla. I ona, pošto nije povjerovala, ona se uživjela, počela mima tu da ju govori da, da, stalo je nju. Ona nije povjerovala, naravno skontala je priču djevojka odmah. Čak i drvo reklo da nas je Nevena provarila i da je bilo jako zanimljivo. Nemoj ša, derem se, kapiraš da se svađam od dan na noć. Nisam spavala. Slušaj, sljedeća situacija, ja dolazim ovdje u diskoteku, govorim, ajde da ispušimo napolje, ja i ti. Sjedimo ovdje. Ne treba mi retrospektiva, treba mi suština. Meni treba, zato što ovo. Ko laže? Kad završim! Ko laže na kraju, Irma? Svi lažu si mene. Okej, to bi je bilo. Okej, kapiraš li? Irma, naravno da Irma nikad ne laže. Kapiraš li? Irma, ja bih morao dalje da nastavim emisiju, drago mi je. Ona njoj su suze i sujete iz toga što se samo povređuje. Okej, stalo ti. Meni je žalostno kada ja čujem tog istog Zolu kako priča za nju. Jesi vidio kao fali se on meni. Može obezbeđenje da je izvedio. Kako ja seksam s Nevenu, kao poslije mene ona pada, vidiš, bacaju se ovo. Irma, hvala ti. Ti misliš da ja to podržavam? Irma, kad si imala reč, nisi pričala. Ne, nego ne da se da pričam. Jebeno mi se žereš kad god razgovaram. Ne, nego si pobegla kad su bili, kad su glede sad ovako. Hoću da završim rečenicu. Ne, nego si plašivica jedna mala. Dali da priča! Ne! Još sam lijepo vedena da ne mogu da ti jaka žena koja ume da se izbori za sebe. Sada sam bolest! Moram, hajde Mara, ovdje da glumim svaki put sa vama i da budem delikni kreten, jer se derem. Ženu, imala si prostora. Irma, imala si prostora. Imam još gostiju, Irma. Irma, pa pričaš o prazno, ne razumem te ženu. Nego i tebi prazan mozak i ta jebena glava, devijantni idiote i ne daš ljudima da završi. Ja moram da pročetam, ja tebe neću vređati ovdje u radio emisiji, ali i tekako ću večera za stola. Čim si čuo na početku razgova, ja se učitila, ajde da mislite normalno, da budete normalno. Možemo li na neke reklame nešto da donatim? Čovjek meni nastoji da se i derem za čistnija. Irma, emisija traje. Pa serem ti se emisiju, neću ti više nikad doći. Nemoj da dođeš do viđenja prije. Naravno, naravno, molim. I tekako ću da pričam. Samo sam vas idioti pustila. Ja bih zamolio sve drage gledalce i slušalce da pošalju na 619 na 3030 za malog Viktora, 1210 na 3030 za malog Maksima. Drago mi je što je Irma napustila emisiju. Mi moramo da idemo dalje, naravno, sa programom.